Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovna uspešna. Danas je sa nama Snežana Marković, kao marketing konsultant i holistička preduzetnica. I danas ćemo čuti njenu. Zdravo Snežana, drago mi da si ovde danas sa nama. Reci mi kako postati holistička preduzetnica? Zdravo i drago mi je što ste me pozvali u ovaj vaš projekt i zaista mnogo volim sve što vi radite. A holistička preduzetnica je jedan fantastičan termin koji sam ja izmislila onako kao pionir, jer nekako nisam mogla da se pitujem u to da sam samo preduzetnica i da sam samo na holističkom putu i shvatila sam da u stvari sve što ja radim ima veze sa tom jednom celinom. Dakle, taj rad na sebi, unutrašnji rad, ali i rad spolja. Da li možeš da nam kažeš čime se ti konkretno baviš? Naravno, ja volim da kažem da je moj posao da učinim da vaš posao postane profitabilan, to je u najkraćim crtama. Ja sam inače marketing konsultant, osnivač sam kreativne agencije ŽMK. Tu kreiram neke fantastične edukacije za ljude koji bi da pokrenu svoj biznis ili koji su pokrenuli svoj biznis i pomažem tim edukacijama da zapravo na što bolji način plasiraju online svoje proizvode i usluge. To jeste moj posao, da ljude stvari naučim kako marketing je najkreativniji alat da ovom svetu pokaže u čemu su zapravo fenomenalni i svako od nas ima tu neku fenomenalnost i treba zaista da je pokaže. Reci mi kako izgleda tvoj put u uspeh? Napravila sam ŽMK stranicu, kasnije registrovala svoju agenciju i prvu radionicu održala na temu copywritinga koja je sada već kao brand za sebe, copy radionica čuvena. I kroz taj svoj preduzetnički poduhvat svašta sam nešto doživala. Mislim da negdje da sam znala šta će mi se sve desiti, možda zapravo se ne bih ni usudila. U jednoj rečenici zaista da kažem kako je taj moj put ka uspehu išao i tekao, zapravo to je ta neka vera i prepoznavanje te moje strasti i neka upornost i možda nekad čak i ludost. Pomenula si da je tu bilo dosta neprospavanih noći, pa reci nam koje su tu bile prepreke možda koje su zatekle na tom putu? Pa postoji ta jedna prepreka što se ja nisam bila pripremljena, dakle nisam imala nikakvu zaleđenu finansijsku, a kao što važniji shift i ono što sam najbolja stvar zapravo koju sam naučila na tu temu jeste da novac možete zaraditi na mnogo načina, da ne postoji samo jedan način da zaradimo novac i to je za mene napravilo ogromnu promenu da se osjećam sigurno i stvari da uđem u tu zonu zaista održivog biznisa od koga živim. Šta je to što voliš od kućnih poslova, a šta ne voliš? Nisam zaljubljenik u kućne poslove, uvijek bih izabrala nešto pre toga, ali također sam naučila da je čak i to što ne volim, što je sekundarno, da mogu to da iskoristim za sebe. I za kraj, što možda poručiš nama budućim modernim poslovima uspešnim ženama? Na čemu ja radim sa mojim ljudima i sa budućim preduzetnicama u najvećem broju slučajeva, u stvari jeste to da one ostave taj svoj trag u vremenu. I eto na taj način, u stvari, ja sam našla taj svoj lek za neumiranje, jer one na taj način postaju besmrtne. Svaka žena, apsolutno svaka žena ima neku svoju magiju, neku svoju jedinstvenost i neki svoj dar i u stvari svijet čeka na to. I ako bih cijelu tu poruku, čitavu poruku morala da stavim u jednu reč, ona bi u stvari glasila možeš. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderna poslovna uspešna. Danas je s nama bila sjajna Snežana Marković. Hvala što nas pratite, pratite nas i dalje na svim našim radiju za radio kanalima. I ako poznajete neku ženu koja je uspešna u bilo kom segmentu, kad tagujte komentare i mi ćemo je kontaktirati i objavit ćemo.